Centar Šida nekada je bio središte brojnih zanatlija. Krojača, obućara, grnčara, limara, kovača, opančara, užara, ćurčije, sapundžija, šeširdžija. Procvat zanata u ovom gradu bio je polovinom 19. veka, a prema tvrdnjama starih meštana, šidski vašar je i nastao kao mesto gde su se okupljale zanatlije i prodavale svoje proizvode. Danas ih skoro nema. Tragom priče o starom zanatu uputili smo se u najstariju obućarsku radnju u Šidu, u kojoj stanovništvo svoju obuću popravlja već 56 godina. Majstor Branko Kopčok zanat je izučio pored svog oca. Tu di ti sediš, tu sam ja počeo na ovoj stolici ovde da učim zanat. Onda je još bio samo matori i pokojni majstor Krin su radili ovde i majstor Matija je još malo dolazio. I tu sam počeo da učim zanat. Znači, eto ti računaj, imam 56, a sa 13 sam počeo da učim zanat, pa računaj koliko sam u tom poslu. Zahtevan je što moraš da sediš. Znači, vezan si za stolicu i ne možeš ga raditi u pokretu da stojiš. Neke, evo, kad stružem za motorom, onda stojim, za mašinom se sedi jednom, drugom. Što se toga tiče, nije ovako fizički naporno, ali je zato sedeti 12 sati svaki dan, pa vidi, sama. Kroz ruke ovog majstora u njegovoj obućarskoj karijeri, dugoj više od 40 godina, prošlo je više od 200.000 pari obuće. Za izradu novih cipela, ako hoćeš da radiš, moraš biti u trendu, moraš imati kalupe koje stalno obnavljaju, moraš imati majstora koji radi gornje lice, koji radi donje, gornje lice, to ti se zove herihteraj, znaš, a donji deo, to ti se zove bendo. I to jedan čovjek, ako radi sam, treba mu jako dugo vremena da bi napravio jednu kvalitetnu cipelu. A druga stvar, sad više nemam ni materijala, nekad je Fruška Gora je bila najveći izvoznik kože za sve ekskluzivne fabrike, posebno za Rolls-Royce. Teleći boks nisi mogao da kupiš ovde, sem onog falša, sve je išlo za ručnu izradu Rolls-Royce-a, Mercedes-a i tih. Sad kožu niko ne kupuje, sve se to baca, teletina posebno i ne kolje se više ovde, jel? Nema kože. Jer bez kvalitetne kože ne možeš napraviti ni kvalitetnu cipelu. Ako hoćeš ručni rad, onda to mora da bude cipela kao kad naučeš u kavicu. Znači da bude i ne sme ni da žulja i da ne osjetiš da ti je na nogama. To se nekad tako radilo. Kao i u svakom zanatu, tako i u obućarskom, alat je veoma važan. Pojedine mašine u ovoj radnji stare su više od 100 godina. U svakom zanatu je važan alat. Stara poslovica, bez alata nema ni zanata. Sad ovo što ja koristim, klješta, falcangle, cvicangle, ovo šilo, jedno, drugo, ukivač i normalno nož, knajp, to se zove knajp, ima ih par vrsta, ima za šifanje, ima za krojenje, ima za ovu osnovnu obradu, turpija, nekad kad se vadile, evo kao za ove što sam vadio mustru, se papir uzme pa se izvadi mustra. Evo, nisam je bacio. A mašina koja se koriste? Piše ovako. To se izvadi na cipelu ovako. Mustra, dobro, ovo je sad višak, jel? Ocrta se i onda se istavle, jel ne možeš na pamet. Ovako to ne ide. Znaš, a mašine? Mašine imam ove za šivenje. Ima, ove se zovu levice. A ovo je klasična mašina za šivenje lica, a ova mašina ovdje je za, na primjer, sad ovdje treba nešto ušiti, ta cipela ne može da ide na onu mašinu, zato što je dole glava jako velika, a vidi ona kolika je tanka. Znači ja nju mogu da šijem ovdje komotno, razumeš? I normalno ova mašina za struganje, za obradu. Osnovnu obradu i za finiširanje, jer tamo ima i vosak, ima vosak za voskiranje, kad se obradi cipela, kad se ostruže, onda ima vosak
koji se na toplo, kad mašina radi, on sam sebe grije i nanosi se na cipele, znaš, mada ima i tih farbi, sad ima toga svega. Pored interesantne priče o ovom zanatu, saznali smo šta je ćiriš, kako se pravi i kako se obuća nekada popravljala. Ćiriš je, to se pravi od kravljeg roga i papaka. To se secka sitno kao ljuspice od kornfleksa, otprilike tako sitno. Pa se te ljuspice kuvaju prvo u vodi, 24 sata se mora kuvati, pa se meša. Pa se onda dodaje špiritus, a špiritusa sad i nema, i to se sve onda meša na ladno, znači dok se ne stvori, ali to je lepilo bilo, to se najviše koristilo kad se, evo viš, ovo se, viš ovo cipela, viš ovo kako je napravljeno ovako, jel? To se zove kapna. A ta kapna se pravi od, evo otprilike od ove, ovo se zove špalta, ali dobro ima tanje. To se modelira i onda se to, a onda se prevrači lice preko toga. Ali se maže sa ćirišom, to i lubovi. Zna. I onda, kako god ti nju da slomiš, ona se vrati i ispravi, bude kao da, znači, kao da nije nošena, znaš, to je bilo takav materijal, takvo lepilo da je jednostavno imalo disanje svoje i to danas ne znam, malo to ko zna, znaš. Onda drveni ekseri, ja imam tamo negdje još, evo još blokeje, ovo to za u blokeje, to se neka stavljalo na pete i to se ne koristi. A viš, ovo ti je kropon. To se neka tu tuklo drveni ekseri. Sa ovim ukivačem se, kad se napravi džon, onda se buše rupe i drveni ekseri idu u dva reda i kad ih udariš, onda se kvasi vodom. To je obično bilo od bagrema, se pravili drveni ekseri i oni kad nabreknu, znači, to nema kakvi, ne može, ma nema kidanja, retko, baš jedino da podere ceo džonu, ali onda se opet stavlja drugo, onda se stavljaju penđeta, novo i opet cipela, pa kažem ti, nekad su cipele pravljene, da koliko dece u kući ima, svi ima da nose i ne može da pokidaju, a bilo dece onda uvijek jel puno, niko sad. Majstor Branko kaže da se nekada od ovog zanata moglo pristojno živjeti, dok danas nije tako. Skup je materijal za popravku, a pored toga teško ga je nabaviti. Primjera radi, kilogram lepila za cipele koje najčešće nabavlja u inostranstvu košta oko 1000 evra. Na kraju je sa setom konstatovao da i ovaj zanat polako iščezava. Kaže, otkako radi ova radnja, nikad niko nije izrazio interesovanje da izuči zanat.